šest. Nemam niko. A nemaš niko. Samo šest. Kako kaže? Šest? Šest. Nemam i po. Ne dodajte mi. Ne dodajte mi. Se žuli kad je pisao koliko imaš godina? Šest. Ali nemam ono i po. Pa čekali, svi drugi kažu uvek, čak iako nemaju, oni dodaju ti hipo. Ti nećeš ti hipo. Da. Ne sviđa ti se da imaš još hipo? A sviđa mi se da imam hipo, ali znam. Ali nemaš? Osjećam se kao da imam pet hipo, barem. Pa čekaj, a tvoji drugari, s kome ideš u vrtić, jel oni imaju ti hipo ili nemaju? Skoro svi drugari imaju. Pet i jedan druge malo starih pet meseci od mene. Pet baš meseci od tebe. Ti čak i znaš u mesecima tako to. Da. A koliko mesec ima dana? Mesec ima dana, od prilike 30 ili 31, a februar ima 28 ili 29. Vidi ove današnje generacije. I baka me je naučila da svake četvrte godine februar ima 29 dana. Da. A ostalih godina ima samo 28. Kako to ti danas mi petogodišnjaci? Jedan dan možda možemo duže da čekamo sledeće godine bakin rođendan. Moje bake. O tvoje bake. Tebi baka izgleda sve to naučila? Da. A kako se zove baka? Da. Suzana. Suzana. Hoćeš da pozdraviš na baku Suzanu kad te sve mu tome naučila? Da makneš u kameru i kažeš čao baka Suzana. Kaži čao. Čao. E, tako, baka svoju će, o, unuku naučila. Zato, ali da ti kažem, ja mislim, pošto tebe baka toliko dobro obučila i naučila svemu, da ti možeš da preskačiš prvi i drugi razred, ideš direktno u treći, možda čak i četvrti. Ali onda ću već i tamo najmlađa. Nikako te godine nikomu da napravimo kako treba da budu. To ne nije neka ideja. Bolje da budeš najpametniji u prvom razredu, ha? Da. Da. A i najstarija, šta te briga? I da sve znaš i... Pa da. Da, ko prava sveznalica. Aha, pa jesi prava sveznalica. Ajde ti sveznalice onda da najaviš svoju mamu. Kako bi ti nju, da si sad ti, na primjer, ovde praktična žena, a ne ja, kako bi ti nju najavila? Pa ne znam. Ne znaš? Šta bi rekla za nju? Ona je jako dobra i zna da mnogo dobro, mislim, mene iznenadi, ali to je već treća priča, tako da baš dobro. Čekaj sad ovako, da li tebi baka čita knjige? Pa, nemamo koje kod nje. Kod nje nemate koje, a ko tebi čita knjige? Mama. Mama, ja vidim da ti neko čita, ne može tako lepo da se priča ako se ne čitaju knjige. Ne čitamo mi i baš puno. Ne toliko puno, a koliko vi čitate? Pa na dan baš. Pa vidim, to se vidim, to ti kažem. Svakog dana, to se odmah vidi, da ti kažem. Velike razlike između dece koje umeju lepo da pričaju, jer oni čitaju knjige i oni koji ne čitaju, oni ne mogu ba da se sklapaju da takve rečenice kao što ti sklapaš. Znaš? Ja znam mnogo lepo da sklapam rečenice i ako ne čitam baš. Ona je uporna da mi čita. A izgleda svaki dan. Što kaže, to je genetika. Genetika, da. Ne čitaš ti, Zlata, tebi mama još uvek čita. U stvari, možda ti umeš da čitaš, ne znam. Tu smo. Tu ste? Da. Pomalo čitamo. Pomalo već i čita sama. Malo bratu čitamo, slikovnici. Da, čekaj, ajde da krenemo da pravimo ovo pa da te pitam i za brata, može. Inače, nikad neću tvoju mamu ništa pitati. Pa možemo da pričamo mi tako. Mogu li da siđu malo s ove stolice? Ma može, kako ne bi mogla. I što da sediš? Biće ti dosadno ako budeš sedela. Dakle, sa Marinom sam se upoznala, mislim, upoznala putem Instagrama, sad smo se uživo tek upoznale. Marina Fit Mom na Instagramu, inače Marina i ovde sa ova slatka devojčica koja se zove Ina, prezivaju se Ljubo Savljević i ono što je... Ljubi Savljević. Ljubi Savljević. Izgleda, ja nisam dovoljno čitala te knjige, ha?
Mi se sviđaš. I ono po čemu si ti, Marina, bar na Instagramu poznata, a reći ćeš nam i kako to izgleda u tvom životu, jeste to da se baviš vežbama. Tako je, fitnessom. Fitnessom. I učiš mame, baš je onako, lepo si napisala ovdje na Instagramu, pa ću to da ponovimo. Možeš ti da kažeš šta piše. E, dakle, marina.fitmam pomaže mamama da fizičku aktivnost i zdrave navike uglave u svoj zauzeti dan. A dan je itekako zauzet. Današnje vreme, tempo nam je 200 na sat. Jel' tako? Da. Kako izgleda tvoj dan i šta je to, na koji način ti pomaže? Pa kratka nam je emisija za naš dan. Šta sve stane u naš dan, ali ništa, mi koristimo neke praktične trikove, tako da hranimo se zdravo i kuvamo neka jela koja su super ukusna, zdrava, a kuvaju se vrlo, vrlo jednostavno. Tako da to ću vam sad i pokazati. Danas sam spremila za vas piletinu u sosu od vrganja. Lepo, izvini, kratka digresija. Ovo je gospodin... Teodor Ljubisavljević, da. Ljubisavljević ima godinu dana. Da, ima godinu dana. I on je tvoj brat? Da. Da, pričat ćemo kasnije malo i o njemu. Da, i njega nismo mogli da povedemo ovdje, tako da sve bi bilo naopak okrenuto. Naopak okrenuto. I nedovoljna. Ona će da vas zabavlja. Dobro, dobro. Dok ja kuvam. Može. Dakle, praviš šta? Pravim piletinu. Piletinu sam stavila već u marinadu, ona je odstojala. Marinadu sam napravila od maslinovog ulja, korijandera i vrlo malo biljnog začina, tako da malo soli i to je odstojalo. Znači najbolje da stoji pola sata, a može i preko noći u frižidu. Čekaj, šta ti je ovo žućkasto? Suvi biljni začin. A to je sve samo suvi biljni začin? Ima i malo kurkume. A pa vidim da ima, prepoznam bar to. Da, da, to je to. Ide u piletinu. Dobro. Tako da možemo, to ćemo u... Koju? Ovaj. Ovaj. Baži. Evo, stavlje. Dodamo malo maslinovog ulja. Malo maslinovog ulja. Dakle, ti kombinuješ neku zdraviju hranu ili zdravi način pravljenja hrane? Da, zdravi način pravljenja hrane. U principu konzumiramo apsolutno sve namirnice, samo prednost dajemo pre svega povrću, mesu, mlečnim proizvodima, tako da kombinujemo sve. Da, ali vidim da ovdje recimo nećeš uz ovo meso, imat ćeš vrganje, ali nećeš imati testeninu, krompir i te stvari. To ne ide zajedno. Da, ne ide zajedno. To je osnovni princip. Baš nekada mi je i upravo putem Instagrama pisala jedna dama, dobro, kako tako izgleda, šta da jedem? Ja uvek ponavljam osnovno pravilo, ne spajati ugljene hidrate i proteine. Pa jeste, mnogim ljudima to smeta. Znači, nije toliko da je kao 100% tako, ali većini populacije smeta, mnogi dolaze do nadimanja. Tako da ako primetite da vam tako nešto smeta, samo izbacite ugljene hidrate. Pa i duže se vari hrana i ovako lakše mršamo ako jedemo ovakve stvari. Dobro? Da. Mogu li ovo da probam? Može, uzmi. Baš je dobro. Slobodno, eto ja. Baš je lepa. Je lepa? Bombonjica kao. A ovdje ćemo za to vrijeme da iseckamo vrganje. Znači imamo ovdje 30 grama vrganja koji su sušeni. Malo smo ih prethodno potopili u vodu. Oni su prilično sitni. Izvini, nisam ti rekla da moraš da prekineš odmah ranju. Danas je dan grljenja i moraš odmah s nekim da se grliš. Dođi. Kakav divan da... Da, da, da. Ine, s kime ćeš da se grliš? Možemo i tamo da se zagrlimo. Evo, mama, odnapred, ja pozadi, tako, da te grlimo. Kad god čuješ pampere, nisam ti rekla, moramo da se grlimo. Da, da, da. Evo, još nije dosta grljena. Oni se po cijela dan grli, još im nije dosta. Kuvamo dalje, dosta se grli. Nikad dosta. Nikad dosta, tako je. Može malo vode tu da dodamo. Može. Da se dinsta dalje, dobro. Ja sam jednu srednju glavicu iseckala. Luka. Da, i ćemo samo malo da prodinstamo, čisto onako da zamiriše. Dobro. A to je za vrganje ovdje? Da, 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 to nam je sos. Ovo je samo, to ide u marinadi, čas posla se spremi. U principu ovo je neka osnova za piletinu, ide u sve sosove. I jako lepo miriše. Kako mama nas da slažem na tanjirić? Evo stiže za tebe. Šta si rekla? Tanjirić jedan. Tanjirić, evo, nikako bez tanjirića. Čeka svoj tanjirić. Meni trebaju ovdje 3 ananasa za sos, a ti imaš 4 ananasa za dekoraciju. Izvoli. Ananas čisto da iseckam. Hvala. Kockice. Tu ćemo ih malo da dodamo vode. Malo. Evo ga. E, sad ćemo da vidimo, ovdje si stavila vrganje. Ovdje smo ubacili vrganje, polako se to sve dinsta. Dakle, luk u vrganje. I sad ćemo da dodajemo malo soli. Malo soli. Sve pomalo, u principu. To. Dobro. Ide. Kurkuma. Kurkuma. Nju ćemo isto vrlo, vrlo malo.
Super što ti začini. Ovo je kari? To je kari. Njega smo baš malo. Kari da kostemo. To je to dva prsta koja se i dosta. Dobro. I beli luk. I beli luk u prahu. Da zamiriše, da. Odlično. Ćemo da pomešamo. Ja volim da stavim korijander. To je ono što moj muž pita, šta je to, kakve su ti ovo kuglice? Tvrde su kad ih zagrizem, rekao, nemoj to da grizeš, to je samo začin. Onda on pita, što dušte stavljaš? Da, što stavljaš? Naravno. Ako ja treba to da zagrizem. Aj sad objasni. Da, rekao, pa to je, ja mu kažem, to je puno proteina, samo ti jedi. I to je to, to je njemu dovoljno. Isto. No ja kažem, ali on je već navikao. Kad krene nešto da pita zašto treba da objašnjamo, a ništa mu ne znači. Onda kažeš, sve mu to uradi i ne moraš da pitaš. Sve poče da jede, i humus, i kakve god salate napravljene su. Kaže, samo pune proteina, dobro jede. Dobro jede. Ta priča prolazi. To pametno. Mama, to su mi dovoljno da jedan cvijet. I dođećemo malo ovog ananasa. Ja sam stavila tri koluta, isto čisto da zamiriše. Aha, idu unutra i ananas. I sad skala sam pa malo. Iz konzerve. Volim ja te aromatične. Da. Najpraktičnije. Slažem se. E, ovo nam ništa ne treba, mogu da sklonim. To nam ništa ne treba. Evo, na primjer, kad smo mi u kuhinji i sad ne stignemo da idemo negdje na trening, šta bismo mi ovdje, dok ovo se krčka i prži, da čekamo, šta radimo? Dođi samo ovdje sa strane, da se ti vide. A ja ću ovdje. Znači, sa strane. U stranu, da, zategnuta noga, prsti napres. Ja mogu da napravim ruzu od ananasa. Kad držimo bebu, najomiljeniji su mi čučnjevi. Znači, beba u ruke i čučnjevi. Bravo. Podizanje napred. Napred u bebu u gore. To je to za ramena. Eto, mame. Tako da ne bude izgovoru da se stižemo mame. Nema gubljenja vremena, dok kuvamo evo. Molim, wow, baš mi se sviđa. O, kako si napravila dva sunca tamo. Da, i ovdje imamo neutralnu pavlaku, sad ovo zavisi koliko je gusta. Ovo moje je malo gušće, tako da ja mogu da stavim skoro 250 ml. Ako je malo ređe, onda slobodno i manje. Dobro. Tako sad ćemo mi da dodajemo, pa dok ne dobijemo željenu gustinu. Ovako to služi pred kraj da sve poveže. Mama priča svoje, dete priča svoje, sve u glas. Tako je, da. Da se hvata za glavu, odnosno uzme daljinac, pusti televizor i ništa ne čuje dalje. Tata je navikao da se čuje i samo oko. Da, da, klima glavom. To je to, pa ima dve žene u kući. Šta će? Da, sreće dobio je pojačanje. Pogledaj, mama. Molim, vidjela, super. Sad ćemo tu da dodamo. Ali i baletanke. Pa gde su ti baletanke? Spale. Pa vidi, bonosona ga si tu. Gde su ti, evo i na podu sobe. Pa šta ćemo sad? Pa da ih dohvatimo. Pa, a ko će da ih dohvati? Pavi. A ko drugi? Evo ga. Izvolim, gospođice baletanke. Može? E, tako. E, fino si ti mene ovdje sad izvežbala. Da, čučni ustani, tako. Sad ću da se najedem i Bog da me vidi. Šta god ispadne, čučan. E, da, to je jako važno. Mnogi mame. Porijedala sam te sunca. Samo da kažem. Većina žena u trudnoći kreću da se ovako savijaju za bilo šta i onda osjeti bolove u leđima. Znači, posebno je važno u trudnoći. Či kad vam nešto ispadne, elegantno spustite se, podignete, čučan i to je to. Tako strada i u leđa. Ako se nekako se pravilno ne savijamo. Znači, ne ovako. Znači, ne, nikako. Nego u čučanj. Čučanj. Fino, dole, tako. Na štiklama je odlično. Da, to je još bolja za vežbu. Da, ali to je dobro zato što se zatežu mišići. Ovako je lakše, ali strada kičma, ovako je teža, ali jačamo mišiće. Ima jedna vežba koja je meni omiljena, zove se podigni ključeve od auta u uskoj suknji. Dođi ovamo, kako to izgleda, podigni ključeve od auta. Sad imaš usku suknju, ja nećemo roko. Suzim, tako. I onda tesna suknji, polako se spustiš, uzmeš. Jer mora da znači. Otera je. Čekaj, mame, uzimaju ključeve za podom duške suhne. Kad ispadnu ključevi, kad ispadne cucla dole. Isto tako? Isto tako. Ovako. Nadam se mi više ništa nije ispalo, dosta mi je. Svaka čast. Lakše je u patikama. Šta ćete sa mojim suncima da uredite? Sad ćemo da sipamo jelo. Može? Da. Sad ćemo da dekorišemo. A sa mojim suncem? Pored sunca ćemo da stavimo, može? Da. Ovako ćemo da stavimo. Ali dopalo mi se ovo racionalno i pametno korišćenje vremena. Super. Moramo da budemo praktični u današnje vrijeme kad smo mi žene za sve. Sad smo sve, sad smo više nego ikad što smo bile. I domaćice, i žene, i mame, i zaposlene žene. Šta smo htjele, to smo dobile, eto nam sad. Tražile smo, tako da, eto, sad ćemo da budemo. Eto, sad sam rasporedila na dve strane, može ovako. Kao sunčevo sve. Ovo nam je super za jednu porciju. E, i sad ćemo da sipamo sos.
Nisi dovoljno puta rekla da je ovo kao zraci. Reći još koji put, molim te. Da. Zajzam te malo. Aj, sad preko ide ovaj sosić. Preko sosić. Koliko si stavila neutralne pavlake? Pa stavila sam nešto manje od 250 ml, ali ovo je baš gusar. Znači, kad je neka ređa u pitanju, to baš različite su. Od 150 do 250. Odlično. Najbolje da dodajete i prilagodite gustinu sebi. To je stvarno nešto lepo što može da jede svako. I deca i muževi. Da budu zadovoljni. I tekako da čekam da probam. Ovo mnogo lepo izgleda sada. Baš si lepo dekorisala. Da nisi ti tako dekorisala, to ne bi bilo tako lepo. Onaka dekoriša me nije žao. Ja stvarno spremam, ali nisam, nešto nemam strpljenja da dekorišem uopšte. Ali meni kaže najvažnije da je to zdravo i da je ukusno. Slažem se. Suština, a ne forma. Da, eto. Izvoli, madam. Što me gledaš? Ali moram da probam. Sviđu ti se moj Mickey Mouse? Češ da probaš? Ne. Ne. Zašto nećeš? A, ne voli pečurke. Da, ali možeš bez pečuraka. Ovdje ti je ananas, ovdje ti je pileti. Ja ću pečurke. Probaj ananas. I ananas. Sve ću da uhvatim pomalo. Možeš ja? Boli mi je samo ananas. Može? Bolje je sve zajedno, veruj mi. Meni sve zajedno. Ne znam li da vi volite ovakve ukuse. Egzotične. I razne spojene. Ne ide da hvala sam u sebe, tako da. Bolje da te hvala. Ali je stvarno jako dobro. I eto ideje da ne bude svaki dan samo pohovane šnicle ili krmenadle. Probajte nešto drugačije. Tebi hvala puno što si bila sa nama. Mogu i tebe, pošto su bile fanfare. I pošto sam napravila samo četiri kvaluta ananas, dva lepa sunca. Dva sunca si napravila? Da. Si sigurna da si napravila dva sunca? Ima zrake. Da, ovo su zraci. A to su zraci. Zraci koji će uskoro biti u našim stomacima jer su izuzetno dobri, zahvaljujući Marini i njenoj čerki Ini. I još jednom Instagram ako želite da pogledate. Ja sam rekla, ne moram da pokazujem. Marina, Fit Mom, pa postavite direktno pitanja koja god želite. Za iskrenu, za vežbanje. Za što god. Za organizaciju. To. Sve. Sve. Da.